Pa društvo, vreme je. Vreme je, još nisam išla sa ovakvom šminkom. Nastja, za sve postoji prvi put, momci. Dijana, jel moramo i mi? Svi smajl za primanje akutnih emocija. Šta god kažeš, duša. Pa društvo, idemo. Idemo. Zdravo, Nastja, hoćeš li sa mnom na večeru? Dima, zar još nisi večerao? Zašto ne spavaš? Ne razumem šta se dešava. Nije dobar trenutak, zauzeti smo. Nije me briga za tvoje poslove, Nastja, da idemo na večeru. Dima, ne mogu. Krenuli smo. Nastja, ne otkrivaj tajnu. Dima, Nastja ne može. Kakav je ovo cirkus? Kakva je ova maska? Smišljate li nešto? Dima, ne postavljaj pitanja. Ne možemo ti reći. Ili mi recite ili ću pozvati učitelja Majka. Romeo? Nećeš mu ništa reći. Kada ću biti pušten? Možda sutra.